Tražim reč kako da započnem razgovor o jednoj potpuno neobičnoj utakmici. Tvoji fudbaleri su širom otvorili vrata u prvih 20 minuta i sve to ostavilo je neki utisak nas na tribinama da se zabrinemo s obzirom na to da su ovi momci ginuli, tvoji igrali onako kako su igrali, još plus igrač manje, kup utakmica, nije to trening utakmica, u nastavku se nešto malo promenilo, ali neću da postavljam pitanja koje bi te u ovom trenutku terala na neke zaključke. Ostavit ću ti da sam prokomentariš. Ništa, pre svega čestitke Brzom Brodu na prolasku u sledeću rundu. Mi smo, pogotovo u prvom poluvremenu, jako loše ušli u tu utakmicu, poklonili praktično tri gola. Tako je. To su takve individualne greške, ja sam malo previsto rekao, mislim, to ne znam da li Petlići tako poklanjaju. I onda kad se iz toliko minusa u šoku, već je posle koliko je bilo 20 minuta igre, onda juriš nešto, što ja mislim da bi nam bilo lakše da je njih ostalo 11, bar bih natralo malo da izađu, međutim ovako je kad stanu svi nazad u 16 metara, jako je teško probiti. Mi ovom našom današnjom igrom nismo ni zaslužili više od ovoga, ali smo pokušali, ja nemam šta drugo da zamerim igračima u drugom poluvremenu, pokušali smo, trudili se. Jeste da smo u punom onako trenažnom procesu, da su noge još teške, to se vidi po ovim nekim pasovima koji se greše, koji obično... Pa i lepo si rekao, dakle sad odjednom kup kad se još radi. Pa dobro, to je sad, ne može da utičemo, znači treba da nam bude opravdanje, treba da budemo samokritični i da kažemo da stvarno danas smo baš zakazali što se tiče te neke defanzivne discipline, ili ovakve golove zaista ne smemo do sebe da dozvolimo, mislim, ako želimo nešto više u ovom prvenstvu, jel, i ovakve ekipe koje objektivno nisu sa nama u rangu, to kazne, a kako ćemo tek protiv ovih koji su jači. Imam utisak da, a tako bilo i ranije, da Radnički teško igra protiv ekipa koja ovako igraju dva bloka. Ja sam broj jednu trenutku, zadnja linija šest, ispred njih trojica, četvorica. Tu mora se traže rešenja, pre svega među bočnim igračima. Ma dobro, to je sad već neko opredeljenje protivnika i njihovo puno pravo da igraju, da rade što hoće. Mislim, ja nemam tu taj problem, mi tražimo problem u nama. A definitivno ga imamo, ne zbog samog tog probijanja ofanzivnog što nama falilo ovu utakmicu, i malo više kreativnosti u zadnjoj trećini terena, preuzimanje odgovornosti, da neko individualno nešto proba. Mi smo imali danas verovatno preko 15 udaraca prema golu, ali ne znam da li su tri pogodila okvir gola, znači sve to utiče. Mene više brine naša ta neka defanzivna igra i ti pokloni koje stvarno, kažem, neobjašnjivi su mi, to moramo na tome da radimo. Radimo i stalno, ali definitivno fali nam to, fali nam te ozbiljnosti, neke, možda i dodatnog nekog kvaliteta individualnog, se vidjet ćemo, ne mogu. Potrebno je, da budemo iskreni, jeste da ima još 10-15 dana, treba nam još jedan centar for ili neki jači centar for. Ova igra na sredini terena mora bude smišljenija, pas brži. Nisi imao Božu Mančića, nisi imao bok sa ove strane. Pa dobro, kažem, ne bi sad ulazim u kadrovske stvari, niti sam... Dobro, ja ulazim, ti ne moraš. ...ko se žali zbog izostanka nekih igrača. Svi su tu, svi se bore ravnopravno, ali kažem, uvek imate kvalitet negde veći, negde manji, na nekim pozicijama veći, negde manji. Eto, kažem, nažalost, danas smo podbacili, pogotovo rezultatski, i nadam se da će da ide bolje. Mislim, i hoće sigurno, ja ne sumnjam, kad dođe malo do svežine i kad ovi igrači shvate neke stvari da ovo opet nije zabava, nije vrsta prijateljske, pa i neprijateljsko, ne smiješ tako da se ponašaš i da se postaviš u odnosu na protivnika. Ne znam da smo ih pocenili, to bi bilo pogubno, ali definitivno smo baš onako ispoklanjali. Ja još uvek smatram da ti trajiš, ja sam to stavio na stavu. Ti još nisi načisto, pretpostavljam, ko su startnih 11, ko ti je pravi tim. Tu fali na sredini više kreativnosti, fali ti bok. Pa znate kako, mi imamo ono što imamo. Mi nemamo tu sad, nismo mi Manchester City, pa da imamo 20 igrača ravnopravnih i da sad mi tu možemo da...
da pričamo priču. Znači, definitivno se iskristalisalo. Ja se trudim uvek gde radim da imam neku grupu od tih 20 igrača da oni ravnopravno konkurišu, ali nažalost moramo da budemo realni, iskreni, da kažemo da mi to u ovom trenutku nemamo. Znači, to je nešto s čime raspolažemo, neka grupa igrača koja zadovoljava kvalitete ovog ranga i možda čak i višeg, ali moramo to sve da pokažemo. Tako je. Lazo, idemo dalje. Normalno, hvala. Gde se igra u subotu s obzirom na prvo kolo? Igraće se ovde, pretpostavljam. To ne znam još. Ja sam danas dobio informaciju. Jagodina ti je prvi protivnik. Moram da vidim sa ovim iz kluba kako ćemo i šta, gde ćete se igrati. Vidimo se, hvala.